Premijera predstave Matičara, autora Duška Premovića i u režiji Dejana Jankovića, biće izvedena 1. decembra na sceni Akademije 28. Tim povodom naši gosti, glumci Ljiljana Dragutinović i Feđa Stojanović. Dobro jutro, hvala vam što ste došli na N1 da govorite za gledaoce Novog dana. Fali vam treći član, to je Rade Miljanić. Ko su vaši likovi u predstavi? Milija. Pisa i Matičar. To su tri lika. Napisao Duško Premović, divan, predivan tekst koji ima u sebi, koji je jako slojevit. I mogu reći da je to komedija. Ima i nekih podžanrova, recimo ima lirskih momenata, ima malo i neke dramice, ali sve je tako jednostavno i sve je tako čestito i sve je istina. I vaša dva lika se sretnu kod Matičara? Da. I zbliže se tu kod Matičara, ranije se nisu poznavali i tu počinje zaplet, je li tako? Da. Da. I šta se onda dešava sa njima? Oni imaju, vi kažete, sve je istina. Dakle, s kakvim problemima se oni? Šta je to od njih zbližilo? Pa tu se zapravo desi da se u jednom objektu, nekom razrovanom objektu koji bi trebalo posle određenog vremena bude renoviran i da bude neka, recimo neki deo gde Matičar treba da vrši svoje posle, pojave se dva lika po istom zadatku da dobiju neki dokument, a tu su dva lika potpuno kao sever i jug, potpuno različiti i tu nastanu oko te neke situacije, neki konflikti između njih dvoje, da bi se na kraju sve desilo nekim happy endom. A zapravo sve je to prožeto kroz jedan komičan dijalog, jedne komične situacije, gde se desi nešto što je skoro nemoguće. Što je skoro nemoguće da se spoje tako dve potpuno različite ličnosti. Ali ja ne volim da prepričam komad, jer treba publika doći da gleda. Ljilja igra jednu fantastično zanimljivu osobu koja je tako ponikla sa sela, ali neosporno izuzetno jedna visprena, inteligentna osoba. A ja igram jednog pravnika, nekog advokata, koji je alkoholičar, koji je izgubio posao, nema više šanse da ostane u ovoj zemlji i gleda način da ode negde drugde, da mu se promeni život i tu se sretnu ta dva lika i onda kad vi dođete da gledate predstavu, onda ćete sve da shvatite. Je vama dvoma ovo prvi put da se upozoriš tu sreli kao partneri? Upozorištu. Ja se znamo koliko, 40. Pa ne bi ja baš govorio godinu. Ja mislim da se nas dvoje znamo još iz kamenog doba. A Ljilja inače moja omiljena glumica i mi smo igrali nekoliko puta zajedno, pošto smo bili u istom pozorištu Ateljeja 212, nekoliko puta zajedno smo igrali, a evo sad, zadnje dve, tri sezone igramo u toj seriji Istine i laže, već toliko se znamo da smo gori od muža i žene. Mislim, tako da je naš odnos je negde na ivici šamaranja. A recite mi, je li vam bilo teško ili lako da se poistovetite sa to dvoje ljudi koji igrate u predstavi? Pa nije. Ne? Nije nam bilo teško. Bisa je jedna veoma hrabra žena. Ona je hrabra i sećam se, da, to je zanimljivo, da mi je Duško Premović na početku rekao, na samom početku Ja te proba, pročitaj ti taj tekst još jednom, pa vidi ima li mesta gde Bisa laže. Ja pročitam i odgovor je naravno bio da Bisa nikad ne laže. Ona se sukobi. Ona je hrabra, bistra, ali se sukobi sa Matičarem. Koji je također malo problematičan čovjek. Matičar je problematičan i tu je Duško našao tu jednu dobru liniju, dobru crtu tih provincijalnih silnika, da tako kažem, i nije na radnom mestu. Te tako da nas dvoje, čekajući njega, nama se dvoma događa to što se događa. Znači, to je čovjek koji stalno nešto obavlja mimo
mimo zadatka koji mu je tu dat kao matičaru, znači on ide, obavlja svoj privatan posao, ždere pečenje, jagnjeće brigade. E, a Bisa se sukobi. Bisa je lajava. Bisu niko ne može da ukroti. Jedino će uspeti to Milija. Eto ćemo da vidimo. Pa to je zanimljivo je da oni kroz razne turbulencije na kraju ipak uspevaju da nađu nešto zajedničko. I to je recimo Pisac jako dobro napisao i to je ono što se čini mi se i Ljilji i meni dopalo negde na prvi pogled. Već kad smo pročitali tekst, koliko je to sve negde moguće. I uopšte ova predstava daje nadu ljudima u našim godinama, dobro, Ljilja je nešto mlađe od mene, da ipak može nešto i da se dogodi i dalje u našim životima. I to je ono lepo čime ovaj tekst i ova predstava daje neku poruku, nekog optimizma. A opet, kroz neke duhovite situacije, ja se nadam i očekujem od publike da ovde će biti puno mesta gde će publika onako grohotom da se smeja. Mi, pošto glumci, volimo da imamo to neko da odzvoni i ta publika u našim ušima dok mi to igramo. Tako da mi očekujemo da će to biti ovako jedan zajednički happening. S obzirom na to da ste odličan tim, ja jedva čekam da vidim kako će izgledati neko, na primjer, 50. izvođenje te predstave. I gde se mogu da odu dijalozi? Što da ne? 50. izvođenje. Kako će da ti 50. izvođenje? Ima prostora. Jako uigrani. Feđa i ja, pa se nadam da će to 100. izvođenje, 200. izvođenje biti naša stvar. Da. Ja sam slučajno, sad da vas prekinem, slučajno sam sad, pre par dana sam išao ulicom i držim taj tekst u ruci i srećem moj kolega onog Ivana Jevtovića. Kao, šta radiš to? Kao, nešto radim. Opet neki novi hit. Nekako situacija u posljednje vreme se meni dešava da sve predstave u kojima igram su baš onako hitovi. Eto, desilo se recimo, ne znam, sad smo u Beogradskom dramskom, ne znam, već 15 godina igramo Let iznad Kukavičjeg gnezda, smo slavili. Evo sad u Zvezdari što igramo Ljubav je samo mali, to ne može da se kupi karta. Tako da ovo očekujem da Ljilja i ja ćemo isto da napravimo jedan bum kod publike. A jel volite premijere? Ja premijere ne podnosim iz naduše i nažalost ja lično nikad ne odigram dobro premijeru onako kako mogu. Verovatno mi smeta taj pritisak okolo, verovatno, ali posle sve to dođe. A opet je to i svečanost. To je nešto što je svečano, što to nas digne. Naravno, mi znamo ko sedi u publici, da su to mahom, Zoran Radmilović je govorio, ljudi s pokvarene oči. Dakle, dođu tu razlog sveta ima, jel da? A onda dolazi publika, prava publika i oni su najbolji reper. Kako je to ispalo? Pa, znate, predstava su kod cipele. Ona mora se razgasi. A vi u premijeru ulazite sa novim cipelama gde zapravo vi ni ne znate kako će publika da reaguje, ne znate u suštini, vi verujete u to što radite, ali ne znate da li je to još baš dobro. Vi možete da verujete u nešto da je to dobro, ali mi moramo prosto sebe tako da usredsredimo da to što radimo, već izlazimo pred publiku da to je dobro. Ali uvek je to jedna nepoznanica, tako da ipak se stvara neka tenzija koja vam smeta da odigrate onako kako zaista ćete da odigrate posle pete reprize. Jedva čekam da vidim kako ćete da se razigrate. Mnogo vam hvala što ste bili gosti Novog dana. Evo mi da kažemo, dakle, premijera predstave Matičar, Akademija 28. 1. decembra, ali znamo kad je prvo sledeće izvođenje? Još to ne znamo. Mi znamo samo da ćemo, mi već imamo zakazano puno gostovanja po Srbiji, pa onda nas čeka verovatno, ne verovatno, nego sigurno gostovanje i po inostranstvu. Vidjet ćemo za Beograd, to znamo za 1. decembar, a posle ćemo vidjeti. I javit ćemo, a i uvek može se